Sviram program sa početka 20. veka i nastala su sva dela, jako su tri kompozitora u nekih 5-6 godina. Biće tri Rahmaninove etide, 12 prelida Klodo Debussyja i jedna poema klavirska Aleksandra Skrjabina, on njih trojica su eto savremenici, tako interesantno je zbog toga. Pre do 15. godine, ne znam tačno, sam svirao s jednom violinijskim obradom, ali isto u misali kod vas. Bilo je odlično, da, uvijek se sećam, ne znam tačno, davno je bilo, ali je bilo lepo jako da. A puno koncerta se desilo posle toga. Pa svaki posebno, nikad ne znate šta će se desiti, to važi za izvođačke umetnosti, znači i za sve muzičare izvođača, ali i za glumce, može da bude sjajno, može da bude ne baš toliko. Ta neizvesnost je razlog treme, naravno, ili nije to prava reč, ali nervoze ili nešto, energije neke određene.